Gde ste masonerija? Valtez ovde. Staviš u klipu? Jebać ću ti sve. Sad svestan da ćeš biti u klipu. Šta misliš što ja ovo radim? Ja sam Brki rekao prije 4 godine da ćemo se on i ja snimati. To je istina. To se desilo. Vidiš, najgore što se ja sećam toga. Danas je petak. Vlog je spontan. Da sam znao kakav će mi dan biti, vlogao bi odmah od početka. Uz to imam plan da odem prvo u kineski tržni centar, pa u promenadu da vidim da neki kupim rekvizite, pokrećem neku priču na laganini, vidjet ćete uskoro šta je, nešto s Instagrama. Sam odlučio malo da se probazam po gradu i dok sam bio u promenadi zove me Vlada, kaže neko je ostavio u Prime-u pakete za sve nas youtubere, svašta imam, na svaku ponaosob je mislio onako individualno šta ko fura i tu priču, pa kao kad dolaziš da pokupiš i evo, ja sad idem do Prime-a, idem da držim personalni i posle toga imam moj trening, pa ćemo da vidimo šta nam je neko ostavio tamo u Prime-u, baš me zanima. A i kupio sam danas patike u kojima ću držati personalno i raditi neke svoje treninge, tamo ću vam to pokazati. Pa eto, ovom prilikom, ako neko hoće možda personalno u Prime-u, možda bi uzeo još jednog klijenta. Jer sad moći malo duže da stojim. To vredi dok ne izađe sljedeći klip posle ovog koji će biti Q&A. Pitanja sam već nakupio na Instagramu, tako da ću govoriti ovih dana. Posle ovog klipa, ovaj klip ćete vjerojatno vidjeti sutra. Uglavnom, pokazat ću danas malo na treningu, možda personalnog klijenta ako bude teo. Patike, da vidimo taj poklon. Svega pomalo danas u vlogu spontano skroz. Inače, jedna stvar samo još da se napomene, meni je Legacy Dux. Kupio sam ga krajem aprila, bilo je neko sunce sinulo, ali bio na akciji. I rekao, dalje ja uzmem pa rekao treba za sljedeću zimu, vidi. Posljednjih mjesec dana kako ovo vreme, nisam izašao iz njega. Sve preporuke za Legacy generalno, od sad mislim da ću pokupovati sve što izađe, što mi bude trebalo ikad. Ovaj Dux je genijalan, noći ću ga bukvalno 10 godina, već vidim. Ali ne da mi je trebao sad u maju zbog ovog gladnog vremena, nego ne mogu da verujem. Tako da, jako sam dobro prošao, bukvalno ne izlazim iz njega, ranije sam još kupio devojci, tako da sad smo onako kao neki pokret, idemo u istim Duxima. U svakom slučaju, ako i vi želite dobar Dux, na Legacy otiđite, na Instagramu, na sajt, naručite, neće se pokajati. Nije skupo, izrazito kvalitetno. Zna šef kako to da napravi. Dolazimo do Prime-a. Sad ćemo da otmemo paket na silu. Posebno zato što sam vidio deo paketa koji je sigurno za mene, ali to nije naglašeno. Vraćaj paket. Paket. Nema laži, nema prevare. Popola. Ili je za Armstronga, nisam ni vidio. Da. To je za Armstronga, a ima iz tebe još... Aj nađi, molim te. Ovo je. Evo, iz tebe još. Gledaj sad ovo. Jarac kaže. Sam rekao da je za mene, nije napisano, ali jasna je situacija. Jarac kažeš. Tako? Tako. Ja sam to rekao da je za tebe Matez. Sad ćemo da uradimo unboxing, da vidimo šta sam ja to dobio. Ovo je baš zapakovano. Kogod daje. Nisam sprdao. Pa. Dobio sam svoj paket piva i zajednički paket piva. Ipak je jedan zajednički, to je dobro. Sale! Opakujem. Ne znam šta je. Ko je to? Ko te donao? Ne znam ko je donao. Jedan je zajednički, jedan je samo moj, vidiš.
Ali zajedno. Ovo je zajedno. Kad se nalazi? Sutra uveče ili kad će vas? Oma. I da snimimo klip. Aj ja, pa dobio sam ceo rekvizit. Pa to... Dobio sam kriglu za snimanje reviewa. Ha, sve sam dobio. Kriglu i pivo. Neko očigledno jako dobro prati što ja radim. Mogu da si, hvala ti. Jarac. Sve sam razvalio. Pa sad ću reviewati to je knjigi. Ne znamo šta je Sale sve dobio, ali to ćemo vjerojatno otkriti u jednom od vlogova. Mislim da će biti brutales. A Armstrongu moramo da pošaljemo. Vratio se Sale sa turneje. Vratio se Šime. Palite like za mene, za Balteza, za ovaj klip. Šta si dobio za poklon? Ne znam još, kasnije ću odraditi taj review i otvaranje poklona, ali znam da je nešto veliko, neka slika i dobio sam nešto za Frušku Goru, pretpostavljam da li je neko ćebe ili možda čak i šator, vidjet ćemo. Dobar. Srećan sam. Pa naravno. Dodat ću 2 desetke, ne brini. Meni isto. Može. Šta imate da izjavite za TV? Baltez me tuče. Koliko jako? Jako boli. RP9. 20. Vreme je za reaktor. Jude Merica. One scoop. Što je lepo. Tako je. Vidi, kamera snima, pa ti pa. Znači ne smem god da šeta. Može. Cenzurisat ću ovo. Mislim facu. Pa dobro, to sve mislim, da. Ako ima reći ja, sam gledam. Ovo je zdravlje. Evo masonerio, to su te patike koje sam vam pomenuo, danas sam ih kupio. Adidasove, bile su na popustu, platio sam 7.500. Super su, sad sam držao personalno u njima. Jako je meka na ovo, mnogo je drugačije za stajanje od onih lifterica. Mnogo su dobre, sad kad sam ih jednom lepo svezao, mogu samo da ih navučem kasnije. I definitivno ovo sam dugo teo, ne znam zašto sam toliko odužio da ih ne kupim, ali sad sam jako srećan, iako danas uopšte nisam imao plan da ih kupim što sam ih kupio. Realno neću moći da ih uništim, zato što ih nosim samo u teretani i pomoće im mnogo oko mojih treninga koji nisu za koje nisu potrebne lifterice i kod ovih personalnih što držim. Tako da preporučujem svima ako neko stoji da kupi ovakve patike. Lagane gore i sa ovim mekanim džanom. Brutales, ja sad ovdje probam svoj trening. Dobro došli novi voiceover. Evo ovdje na brzinu ću vam pokazati, pored one rutine za core koju sam već odradio, ono sve što ste vidjeli u onom klipu za leđa. Ovdje radim još zagrevanja za rotatora i ramena. Ovo je mnogo efektivnije raditi sa gumama ili sa sajlom ako možete da je prevučete dole, onaj nastavak na sredinu, a ne da bude gore ili dole samo. S tim da ja dosta efektivno ovo radim s ovim malim pločicama. Jednostavno, efekat je u redu, nije sjajan, ali radi posao da zagrejete rotator i to. Od kad sam to počeo da radim nikad nisam imao problem s ramenom, već godinu i po dana mi je, ramena su super. Posle onog powerlifting takmičenja da mi se nešto bilo poremetilo, ali moja teorija je da se bilo namestilo. U suštini ova teorija je random, radim svaki put drugačije kako god mi dođe, nekad radim duže, nekad kraće, zavisi i danas sam bio prilično već zagrejan.
zato što je posle personalnog, tako da sam samo kratko, kao što vidite, zadnje rame, srednje rame, gore, dole, levo, desno, malo biceps, malo triceps, u suštini nije toliko ni bitno, bitno je samo da se ti delovi aktiviraju. Ovdje radim taj polupokret zato što on bolje aktivira te male mišiće, ne treba da radim gornje glave, ramena i tako dalje. Ovdje radim blage rotacije, u suštini šta god da mi padne na pamet odradim s ovim malim pločicama od 2,5 kg i to mi isto puno, mogo bi čak i sa kilu da imam ovdje pri ruci, u suštini brutalis. I onda dolazimo do konzervativnog keca. Jedno vreme nisam nešto benchovao, mislim nije se potrefilo par dana, tako da kod mene bench se brzo detrenira, ali u suštini svaki put da doteram do nekog keca koji mi je onako ok za taj dan. Ovdje je bilo 110, nisam radio pauzirano jer nisam bio siguran da ću ga 100% izbaciti, inače pauziram, ali bez većih problema je izašao, malo sporije, ali znao sam da ga imam sve vreme. Ono što sam promenio na benchu jako značajno je što sad spuštam šipku niže, jedno 2 centa, znači na gornju pločicu i potpuno mi je drugačije. U suštini najteže mi je spustiti, ali kad spustim onda mnogo lakše ispresujem, vidite ovdje drugačije izgleda, bolje je chucking laktova, bolja je šipka, bolje ide, sve ide bolje, tako da u suštini s ovim ću vjerovatno bench nastaviti da raste. Uskoro planiram da tih 110 što inače odradim prebacim na jedno 115 za to konzervativnog keca, pa ćemo ići dalje. Ono je bila serija sa 90, radio sam 5 trojki sa 90 kg. Nakon toga prelazimo na drugu vežbu. Druga vežba je close grip bench press. Nemojte ovo zameniti sa triceps benchom, ovo je uski bench podrška za ovo je 80 kg, radio sam neke petice danas, obično radim šestice, zavisi kako sam raspoložen, u suštini malo sam više kila stavio nego što bi radio da radim šestice, tako da sam radio petice. Nakon toga ide Spoto Larsen press, Larsen zato što su noge gore, a Spoto zato što ne spuštam skroz na grudi i tu u suštini dodajem volumen. Ovdje radim 3 osmice, sad tu je neki 70 kg. I mogu vam reći da je prilično zahtevno zato što ide lepo i onda kreneš da se umaraš jer nema podrške nogu, a u posljednje vreme sam dosta dobro naučio da radim leg drive, tako da stvarno mi sad noge mnogo pomažu u odnosu na ranije, tačno kad poguram s nogama potpuno drugačije dizanje. Za bench imam velike planove ove godine da napravim masivan PR zato što mi je stari PR 115, kao što sam malo pre rekao. Hoću da mi to bude konzervativni dnevni kec, nešto što mogu da izbacim svaki dan, tako da smatram da mogu da napravim 15-20 kg PR do kraja godine ako me posluži zdravlje i uskoro moram vratiti vrapse koje sam jedno vreme imao pa sam izbacio, mnogo mi pomažu, to sam skontao i nabavit ću nekako i slingshot, tako da ću na bench se jako puno fokusirati ove godine. Ovdje sam još radio 3 serije tempa, 3 sekunde dole, eksplozivno gore, osmice. I na kraju radim ruke, gledam da ruke, imam 3 zasebna treninga od tih 10 i još 3 puta dodajem uz druge treninge, tako da volumen je ogroman, ali ja se od toga jako lako oporavljam i ruke reaguju, kao što vidite, ruke mi nikad nisu bile veće. I ovdje radim, pošto je bench tako malo teži, ovdje radim komplementarne vežbe, što znači da radim malo teži biceps i triceps, odradim 4 superseta i vidite ovo su nastavci za leđa inače, i ovo je za bicepsovi rogovi i ovo za usko veslanje i uski lat. I ovdje radim u stvari presu, kontrolišem do gore jedno 50-60 kg i onda malo jače eksplodiram, mini zadržim i ovo je jako efektivno, za 4 seta se ruke demoliraju ovako na kraju treninga. Svi bi trebalo da probaju neki oblik prese na ovoj tricepsa, ne samo ekstenzije, zato što jako je efektivno. Bolje nego propadanja radi 100 mišića, jedino ako imate mašinu za propadanje, ona je brutalna. Ali ako nemate, ovo vam je alternativa za mašinu za propadanje. Hvala što ste bili u voiceoveru i ostaje da odjavimo klip. Pozdrav! Masonerio, stigao sam s treninga kući, sad je pola 11. Malo sam ja to odužio i okasnio, ali koga briga. Uživam. Ovo mi je posljednji obrok za danas, zelena salatu, to mi je juče ostalo, ovdje sam stavio jogurt i goveđi želatin, sad ću to jesti na kašiku kad to nabubri. I ovdje mi je ostalo nekog svinjskog buta od juče i testenina pa da se to završi. Post-workout meal posljednji, vidjeli ste, snimio sam po jedan set od svake vežbe na treningu i rekao sam par reći o tom treningu.
generalno ovako do pre jedno, ima skoro i 2 meseca, sad sam baš gurao na treningu, jako sam dobro napredovao. Onda sam odlučio da ovu povredu leđa saniram, mislim da je to sad gotovo. U utorak ili sredu ću ići da radim lower power pa ću malo poterati pa ću vidjeti u redu ili nije. Nisam u posljednjih mjesec dana imao novih problema s leđima, malo me sad još nešto koči u levom kvadru, to se nešto spustilo tad. Ali mislim da je i to gotovo, danas sam malo probao jednonožno da vidim na ekstenziji i ne osjećam nikakvu razliku. Tako da mislim da je to što se tiče tih povreda. Generalno se dobro osjećam, treniram koliko stignem. U suštini, evo sljedeći vikend imam neke obaveze na faksu i onaj tamo i onda ide junski rok, tako da jedno dana 2 mjeseca će biti posvećeno tome da konačno diplomiram, valjda, vidjet ćemo, trebalo bi. Ali s obzirom da vidjeli ste mog personalnog, s njim uglavnom sklopim te treninge, evo danas je prvi put da smo radili kasnije, pa evo, odvikao sam se od toga da treniram noću, ali jako mi je prijelo danas posle par obroka i uveče se ja generalno razbudim, tako da možda i napravim neki drugi aranžman i vidjet ću. Za sad pakujem s njim treninge, on završi oko 2 i onda ja krenem od 2 do 4, budem na jednom ili nijednom obroku, ali mogu i tako, samo što ipak sam jači uveče posle jedno 2-3 obroka i tako da kad bude neki drugi aranžman, verovatno ću opet početi da treniram uveče i da mi post-workout meal bude posljednji u danu. Generalno sam zadovoljan, bitno mi je samo da me više leđa ne bole i ovaj moj program što sam ja osmislio još prošle godine i sad primjenjujem da imam 10 različitih treninga i kad obrnem krug, kad god to bilo, samo krenem s početka, jako dobro radi. Posebno vidjeli ste ruke što sam dodao, veće ruke od mene verovatno niste vidjeli na ovom kanalu, tako da vidi se već sad, mnogi su primetili da su mi ruke bolje, nema šta, volumen je majka, jednostavno moraju, naterao sam ih na silu da rastu i to će biti narednih godinu dana, tako. U suštini, šta reći danas? Spontan vlog, momak nas je iznenadio sa onim poklonom, ne mogu da verujem, evo, tu je krigla. Biće put to good use, sutra sa Saletom idem da podelimo pivo, biće i Srki s nama, možda nešto i snimimo. Definitivno nam je dečko vratio energiju, ja nisam vlog ovako snimio, ne sjećam se, Vlada je rekao da će sledeće nedelje snimiti klip i tako redom, svaka čast, tako da kogod da si, pomogao si nam svima, bez da smo znali da nam treba pomoć. Oduševljen sam i danas mi je brutalan dan, generalno, baš sam pisao na Instagramu, kad sam počinjao da snimam za YouTube, maštao sam da mi ovako bude svaki dan. I sad sam jako blizu toga da stvarno mi ovako bude svaki dan. Što finansijski, vremenski već, taj faks, eto isto to se rešava. Stvarno neverovatan život, neverovatan. A sve što je trebalo da uradim je da pokupim kameru, da krenem da snimam i da širim korekcije. Jako je teško, dugotrajno je, ali vredi. Jako je velika nagrada kad to krene i kad krene onda ide sve brže i brže i sve bolje i bolje. U suštini, jako sam zadovoljan, jako sam srećan. Ne znam šta bih vam više rekao. Generalno, sve je dobro, nemam zašto da se žalim. Ja ću večeras vjerojatno smontirati vlog do kraja i da probam sutra da ga izbacim. Sljedeći klip je Q&A. Ako ste zainteresovani za personalne treninge u Prime-u, možda ću primiti još jednog klijenta od juna. Za online uvijek imam mesta, mislim, bar za sad, mada vidjet ćemo. I tu sam već počeo da skupljam ozbiljne količine klijenata, mogu još dosta, ali pitanje je da li ću uvijek moći. U svakom slučaju, hvala što ste gledali klip, nadam se da ste uživali i ne